Pa da, pa jeste. Što? A ne znam. A što? Pa nisam ja to mislila da... E, čarapko, čarapko, znaš ko je tamo? Ko? Pa pogledaj, pogledaj brzo. E, čekaj, čekaj. Ti mene stalno gledaš. Tek da se približim, sad ću te prepoznati. Boško! Pa jesi to ti? Jao, Boško, kako si narastao, prava si momčina. Jesam ja tebi narastao, a? Šta kažeš, vidi me. Čarapko, što se mene tiče, ti si takva momčina. Pogledaj tu građu, pogledaj Boško to vito telo, pokaži se, čarapko. Ti si jako lepa čarapa. Stvarno, Boško, je li ti misliš da sam ja jako lepa čarapa? Misliš? Jao, sad sam baš važan, vidi. Čarapko, veruj mi da bi se svaka čarapa, mislim, najlonka ženska čarapa, u tebe zaljubila. Veruj mi, samo kad te vide. Stvarno? Jao, Boško, pa ovo je divno, taman stiže proleće, ljubav je u vazduhu, love is in the air. Jedva čekam da upoznam svoju ljubav. Imam neku simpatiju do duše, znaš? To je jedna čarapa, najlonka do kolenica, ima po sebi cveće i par srca. Pa da, jako sam se zaljubiška u nju. Pozvaću je da se šetamo zajedno. A jel imaš ti, Boško, neku simpatiju? Kako se zove? Trešnja! Slavice! Trešnja mu se zove simpatija. Ja, što ja volim trešnje? Ja do duše volim i višnje, ali trešnje naročito. A ti, Čarapko, jel ti voliš trešnje? Volim, naravno da volim. Jao, Boško, pa divno ime za tvoju simpatiju, trešnja. Jao, predivno, lepa. Jel slatka? Šalim se, pa sve su trešnje slatke. Čarapko, nego gde si ono stao? Ja nisam ni znala za te tvoje simpatije, to jest tu tvoju simpatiju, tu čarapicu najlonku, a? Pa ja to ni ne znam, pa ništa mi se ne hvališ. Pa sad je trebao Boško, znači, da se pojavi, da bi ja to saznala, pa valjda smo neki drugari. Naravno da smo drugari, a to je bila moja mala tajna. Čarapkiću, poljubi me brzo, da se odljutim. Au, au, jao, jao, kako me ljubi. Dobro je, Čarapko, dobro je. Ne po nosu, ne po nosu, dobro. Mislim, ja sam se isto malo šalila. Hoćeš još nešto da popričaš sa Boškom? Šta? Da ga to pitam? Si siguran? Boško, on hoće da te pita ili možda dođe kod tebe na more, kaže da će da obuče kupaću gaću. Šta se sad stidiš? Boško, kada bude došlo leto i kada se zagreje ta voda u moretu, ja bih da dođem kod tebe malo da se kupam. Jer se smeju čarape kupati tamo. U Kotoru, da. Jao, divno, jedva čekam, ja volim jako miris mora. Ja inače volim jako mirise, znaš, imam svoje parfeme. Jeste? Duše, Slavice! Molim, začepi uši. Okej, šta li sad hoće da kaže? Ej, ja nekad uzmem Slavicin parfem i malo se tako našpricam. Hehehehe, nema veze što je ženski, lepo mirišem. Da, i onda hoću da idem sa njom u šetnju i na rođendane i svuda, znaš. Eto. Slavice! Molim, očepila sam uši, u redu je. Pa mislim, ne mogu stalno začepljenih ušiju, ništa ne znam, ništa pričaš, baš mislim, nije u redu. Mislim, i Boško da me gleda, tako da začepim uši. Pa neću, mislim, ne želim. Nego, znaš šta, jel ti znaš da Boško jako, ali jako, ali jako, jako, jako voli dinosauruse? Ne, stvarno, voliš dinosauruse? Da, a šta je to čudno? Strašni su.
A dobro, njih više nema, čarapko. Jel znaš ti neku vrstu dinosaurusa? Ne. Evo recimo, ja ću ti reći, dečaci i Boško jako voli dinosaurusa T-rexa. T-rexa? A jel voliš ja Rexa? Ona Rexa? Šta? On voli T-rexa, T-rexa. A jel voli ja Rexa? Mama Rexa, ona Rexa. Ne, to se tako kaže. T-rex to je ime, ne ti kao ti, razumeš? Ne ja kao ja, nego T-rex. T-rex? Nisam ja Rex, ja sam Slavica. Znači, ti Rex. Nisam ja Rex, ja sam čarava. Jao, čarapko. To se tako, nebitno, dinosauruse voli, znaš. Voli jako dinosaurus i on ih sve zna. Da, tako je. I on kad bude išao u vrtić jednog dana kad bude išao u vrtić, znaš. A što ne ideš u vrtić? Što ne ideš u vrtić? U vrtiću je super sigurno. Ima puno drugara. Ja bi jako voleo da ima vrtić za čarape. Ja bi svaki dan išao. Tamo mogu da se igram sa drugim čarapama. I da se zaljubiškam i čak i da se posvađam. I da spavam i da jedem tamo supicu i pitu od gaća. Dobro je čarapko, dobro je. Sve to ima u vrtiću za čarape jednog dana. Ali Boško u svom vrtiću ima nešto sasvim drugačije. On će jednog dana, jel tako Boško, kad budeš otišao i video, javi mi, molim te, kako je u vrtiću u Kotoru. Jedva čekam da čujem. Nego znaš šta moram da ti kažem? Moram pod hitno da idem na rođendan. Juhu! Ko je rekao da ću tebe da vodim? Uvijek me vodiš. A jeste, ali ajde dobro razmisliću usput. Boško, ja moram sada stvarno da krenem na rođendan kod jednog drugara, a ti čarapko da se pozdraviš sa drugarom Boškom koji te jako puno voli i ti si mi pričao da ga puno voliš. Ajde sad se lijepo izljubite, pozdravite pa se vidimo. Ćao, bole. Ćao, Boško, je baš mi drago da smo se i upoznali, znaš. Bilo mi je lijepo da se družim sa tobom. Pozdravi mi tvoju simpatiju Trešinu. Ljubim te puno i tog ti, on, ja, Rexa. Ne, nema veze. Ćao, Dovi Jones.